Veliki pozdrav Denise, veliki pozdrav svim našim gledalcima. Da, ti si u najavi rekao da se nalazimo u javnom preduzeću Gradska toplana, u njihovoj centrali ovde u Energani Senjak. Prilika da popričamo o nekim novim informacijama, ono što smo i objavili pre nekoliko dana, ne samo mi, naravno svi mediji u Srbiji, jeste gasna interkonekcija, značajna veza koja će značiti i Pirotu, o tome više detalja od direktora javnog preduzeća Gradska toplana Bratislava Ćirića. Gospodine Ćiriću, dobre vesti stižu i od nadležnog ministarstva i od Republike Srbije. Ja sam već napomenula u najavi gasne interkonekcije koje će, čini se, Pirotu doneti mnogo toga novog i u stvari negde će ovo biti nastavak priče o energentu koji je ekološki čist, jel tako? Mazut negde potpuno stavljamo po strani, iako je on rezerva, da kažemo, tu je za svaki slučaj. Pa da, evo, poslednjih dana stižu, posle nekoliko godina iščekivanja, prve konkretne informacije vezano za taj gasovod koji će proći pored Pirota. Naravno, to je dobra vest i za grad Pirot i za privredu Pirota, na kraju krajeva i za gradsku toplanu Pirot. Vi znate da smo početkom prošle godine krenuli sa komprimovanim prirodnim gasom kao energentom u gradskoj toplani Pirot, znači prilagodili smo kompletnu instalaciju, kompletna postrojenja za korišćenje gasa. Mi željno očekujemo i nadamo se da će to što pre da bude, da prođe ta interkonekcija i da se mi kao gradska toplana priključimo na taj gasovod. Kažem opet, mi smo potpuno spremni, celokupna naša instalacija i postrojenja su prilagođeni tome, tako da kada bi bude prošao gasovod, mi ćemo svakako se priključiti na njega i koristit ćemo gas, mada mi i danas koristimo gas, doduše prešli smo na to ostrvsko snabdevanje, u mnogome će biti lakše kada bude prošao gasovod i, kao što sam rekao, svi željno očekujemo da se to desi u narednih par godina. Da, tu će biti smanjeni troškovi, jel tako, dopremanja gasa. Tako je, nećemo imati troškove dopremanje gasa, iznajmljivanje ovih trejlera u kojima se sada nalazi taj komprimovani prirodni gas. Vidjet ćemo kako će se cena gasa kretati u narednom periodu i u periodu kada taj gasovod bude završen, kakva će cena gasa biti tada. Da li je stabilno tržište sada? Imali smo prošlu godinu koja je bila prilično turbulentna, epidemija je donela jedan novi režim, došlo je malo i do destabilizacije kada su cene u pitanju, na primjer i cena struje negde povlači sve ostale cene, dolazi do povećanja. Kakva je situacija sa cenom gasa, uopšte sa cenom energenata i očekuje li se možda neko poskupljenje u narednom periodu? Što se tiče energenta, mi prošla godina jeste bila, naročito početak prošle godine je bilo turbulentno jer smo mi u tom trenutku koristili mazut kao energent. Vrsta mazuta koju smo mi koristili je u tom trenutku trebala da bude izbačena iz upotrebe upravo zbog svoje ekološke neprihvatljivosti, da tako kažem. I mi smo došli u situaciju da bukvalno krajem 2019. i početak 2020. bukvalno za par dana imali smo skok cene mazuta bukvalno duplo. Sreća u toj nesreći je da smo mi vrlo brzo, već negde oko 15. januara, prešli na komprimovani prirodni gas, amortizovali to naglo poskupljenje i uspeli da zadržimo cene koje i dan danas koristimo pri obračunu troškova za utrošak toplotne energije. Što se tiče gasa, od prošle godine imamo blago smanjenje cene gasa, međutim, evo, ja i pratim te neke, da kažem, svetske trendove, vidi se da polako i nafta i sva ta berzanska roba polako imaju povećanje cene, to se još uvek ne odražava na gas koji mi koristimo, koliko ja znam, treba par meseci dok se taj efekat ne prenese na nas koji koristimo taj gas. Za sada je stabilno, za sada imamo sve indicije da ćemo do kraja grejne sezone zadržati ove cene i mislim da je to jedna dobra vest i mi ćemo se truditi da čak i pri povećanju cene energenta dok god možemo smanjivati naše troškove kako bi ostali na ovim cenama koje sada koristimo. Da kažem, evo, polako privodite kraju sezonu grejnu, mada ostalo je još dosta, sigurno mesec i neki dan preko. Kako ona protiče, mi smo relativno nedavno pričali o tome, do tada nije bilo problema, naravno, oni tekući problemi se rešavaju u hodu, ali kako privodite kraju ovu grejnu sezonu? Što se tiče grejne sezone, evo da kažem, veći onaj zahtevniji deo grejne sezone polako prolazi, mada vidimo danas zima ne posustaje. Tako je, baš je uporna.
Mi smo naravno spremni za svaku promenu temperature, možemo da reagujemo, do sada nije bilo nikakvih problema ni na našim postrojenjima, ni na našim instalacijama, sve što je bilo rešavali smo u hodu bez ikakve obustave grejanja, nije bilo ispadanje sistema. Ono što je možda obeležilo ovu sezonu, ali napravit ćemo analizu na kraju, to je možda za nijansu veći broj nego što je uobičajen, kvarova na kućnim instalacijama, to su pucanje ventila, to su neke zapušene vertikale, tako da ćemo mi na kraju grejne sezone napraviti analizu, eventualno držati sastanak sa upravnicima stambene zajednice koje danas rukovode tim objektima za kolektivno stanovanje, dati im smernice šta treba uraditi između dve grejne sezone i naravno uz naš remont koji svake godine temeljno radimo, što se vidi efekat, da spremno dočekamo i sledeću grejnu sezonu. Kažem, evo, zima je uporna, ostalo je još malo, izgurat ćemo mi to do kraja onako kako su naši korisnici navikli. Znamo da poslednjih par godina se dešavalo da bukvalno do polovine maja moramo da držimo naša postrojenja u pripravnosti, da čak i nekog 7. 8. maja, što je bilo i prošle i preprošle godine, budemo prinuđeni zbog spoljnih temperatura da upalimo naša postrojenja i ove godine ćemo biti spremni za to. Čekamo da to prođe i da napravimo jedan plan, detaljan plan remonta i da opet naše postrojenje, opet kažem, spremimo za narednu grejnu sezonu. Kakva je naplata? Što se tiče naplate, ja moram da kažem da sam zadovoljan. Ova pandemija jeste ostavila traga i prošle godine i ove godine, ali još uvek imam prava, imam slobodu da kažem da je naplata u gradskoj toplani dobra, da Piroćanci zaista savjesno izmiruju dugove i prema toplani, a kako čujem od kolega i prema ostalim javnim preduzećima, i to je jedna dobra i velika stvar, jer jedino to nama omogućuje da ovako dobro poslujemo, da u svakom trenutku imamo obezbiljena sredstva za energent u toku grejne sezone. I na kraju ovog razgovora da kažemo šta je ono što vas očekuje u onom periodu posle grejne sezone. Obično s prolića kreću i oni spoljni radovi i eventualno investiranje. Dobra naplata znači da ćete imati novce, ali tako, za investicije. Širi se SCADA sistem, o tome smo prošlog puta pričali. Tako je, mi smo u fazi istraživanja tržišta što se tiče tog SCADA sistema i za mene je možda ne najvrednije investicije, ali svakako najznačajnije za gradsku toplanu i za naše korisnike. Proširenjem tog SCADA sistema moći ćemo da upravljamo našim podstanicama, moći ćemo da daljinski dočitavamo utrošak na kalorimetrim u podstanicama, i ono što znači za naše korisnike, to je da bukvalno svaki poremećaj parametar u tim podstanicama mi ćemo prvi videti, odnosno pre naših korisnika. Do sada to nije bio slučaj, nismo imali te podstanice uvezane u SCADA sistem i bukvalno svako ispadanje podstanica ili bilo kog poremeća, bilo kog parametra, prvo su videli naši korisnici, a onda su oni obaveštavali nas da mi reagujemo i to otklonimo. Kada budemo povezali taj SCADA sistem, to će se okrenuti skroz u suprotnom pravcu i mi kao toplana, što je donekle i normalno, mi ćemo biti ti prvi koji ćemo imati uvid i vidjeti da nešto nije u redu u nekom delu grada. Upravo sa ovom pričom ćemo i završiti ovaj razgovor i ostavljamo prostora da se sledeći put vidimo možda na terenu i da vidimo kako to funkcioniše i koliko to i samim korisnicima može da znači. Hvala još jednom. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz javnog preduzeća Gradska toplana i, kao što rekao smo, zima ne posustaje, radijatori topli, za sada sve protiče bez problema i nadamo se da će tako ostati do kraja grejne sezone. Studio.